Projektovani budžet grada Pirota za 2019. godinu iznosi 1.690 miliona 666 hiljada dinara. Na današnjoj sednici gradskog veća predlog budžeta je usvojen jednoglasno. U osnovnom budžetu za 2019. smo se trudili da, dakle, obezbedimo uslove za nesmetano funkcionisanje svih korisnika, a to znači da imaju i ustanove kulture, i predškolska ustanova Čikajeva Zmaj, i osnovne i srednje škole, i organ uprave i javna preduzeća, i sami radnici u opštini, sredstva za isplatu zarada, za isplatu stalnih troškova, za sva ona socijalna davanja koja smo već ustanovili u proteklim godinama da ih ne diramo, čak i da ih povećamo, da povećamo nešto izdvajanja za sport, za kulturu, za medije, za poljoprivredu, za lokalni ekonomski razvoj i naravno za investicije. Sve je to sadržano u budžetu za 2019. godinu, koji je, kao što ste i vi rekli, oko 1,7 milijarde dinara. Najveća sredstva planirana su za investicije. Mi smo u osnovnom budžetu planirali negde oko 170 miliona dinara za investicije i već znamo da ćemo preneti neke obaveze, kao što sam rekao, na primer, za sređivanje ulice Ruzmarina, za sređivanje ulice 7. juli, za sređivanje fasade u ulici Kneza Miloša, negde oko 50 miliona, to je već 220, i negde oko 130 očekujemo plus za investicije u februaru. Dakle, to je već 350 miliona dinara, to je 3 miliona eura samo za investicije, uz sve ostale projekte koje takođe pratimo i finansiramo. Dakle, imat ćemo i sledeće godine neke projekte koje ćemo finansirati zajedno iz programa prekogranične saradnje, ali sa drugim ministarstvima. Ja sam već otprilike i napomenuo koje smo sve projekte dobili ove godine iz raznih ministarstava. Naravno, tu je i Kancelarija za javno ulaganje Vlade Srbije. I rekao sam da smo u toku ove godine pripremili i da imamo na stolu, ili ćemo ih imati vrlo brzo, neki se još rade, negde oko 80 projekata za razne infrastrukturalne projekte. U svim ostalim sferama planirano je povećanje, tako će za kulturu biti izdvojeno 155 miliona dinara, za rad sportskog centra Pirot 101 milion, za finansiranje u oblasti sporta 55 miliona dinara, fond za poljoprivredu je 58 miliona dinara, a za socijalna davanja planirano je 58,7 miliona dinara. Vasić ističe da je budžet realno planiran i urađen dobro kao i za 2017. godinu. Prema izveštaju Državne revizorske institucije, za prošlu godinu dobit ćemo i nagradu. Mi smo imali Državnu revizorsku instituciju u ovoj godini koja je kontrolisala budžet za 2017. godinu i u petak ćemo primiti jedno od tri priznanja, da tako kažem, kao jedna od tri najboljih lokalnih samouprava što se tiče budžeta, što još naravno, jedno priznanje za nas što se tiče i praćenja, i realizacije, i odstupanja, i tako dalje. I ako ste čuli, kada bi gledali samo organ uprave, mi smo najbolji, ali nam korisnici, da tako kažem, malo kvare to mesto, pa smo treći u ukupnom plasmanu, da tako kažem. To je za nas priznanje, ali na neki način i pravac razmišljanja da i onako po meni dosta dobro strukturiranje kako pratimo korisnike, da to još malo poboljšamo. Konačnu reč o budžetu grada Pirota za 2019. godinu daće odbornici na sednici Skupštine grada koja je zakazana za petak, 14. decembar.